Dobrodošli na YouTube kanal Ključevi univerzuma. Moje ime je Predrag Petković. Nastavljamo sa ciklusom tarot karata i došli smo do broja 5 i 6, do dve karte koje su također vrlo interesantne, koje u sebi nose arhetipove, simboliku i puno toga što kolektivno nesvesno zapravo hoće da nam kaže kroz slike, kroz simbole, boje, brojke i sve ostalo, a mi treba da se otvorimo, da takve informacije primimo, da ih shvatimo, razumemo, da ih primenimo kako bi menjali neke stvari nabolje, kako bi menjali sebe ili kako bi lakše postigli neke ciljeve koje nam nekad možda izmeću iz ruke, a da nismo svesni zbog čega se to dešava. Karta koju obrađujemo, prvo od ove dve, je karta koja se zove prvosveštenik, negde je zovu hierofant, negde je zovu papa, u različitim tarot špilovima. Ona se različito zove, ali uvek predstavlja jednu te istu, da kažem, figuru, jedan arhetip koji sam po sebi predstavlja osobu koja ima autoritet u nekom duhovno-religijznom smislu, iako sve to se odnosi na bilo koju osobu koja ima određenu vrstu autoritativnosti, drugačiju od onog koji ima car, car vlada, da kažem, svojim podanicima, svojim narodom. Ovde nije u pitanju vladavina, već jedan put koji jednostavno svaka osoba lično proživljava kroz taj arhetip prvosveštenika, koji je zapravo pandan onoj prvosveštenici koju smo radili kao kartu broj 2, ako se sećate. Ovo je neki pandan, znači, prvosveštenici. On je, znači, uvek predstavljen jednom nekom figurom koja očigledno da se nalazi ili u nekom hramu, ili u nekoj crkvi, ili u nekoj religioznoj instituciji, jer i njegova odora deluje onako kao sveštenička, koju god tradiciju da uzmemo, isti arhetip, i često je i prekazana da se njegova, recimo, ta odora koju nosi se stoji iz tri dela, što predstavlja opet tri sveta, pa ćemo videti da i krona koju često nosi na glavu opet ima tri dela, što opet predstavlja određenu simboliku tri sveta. Često na kartama mu je desna ruka podignuta, slično kao i kod maga koji se nalazi na karti broj 1, s tim što mag uzima, da kažem, tu sirovu energiju univerzuma i predstavlja je na sam materijalni plan. Prosvešteni nekako tu energiju i moć kanališe kroz neke društvene formacije, društvene institucije, jer ova karta kojom inače upravlja zodijački znak bika vlada takođe svim onim institucijama koji imaju neku formu, bilo da su to crkve, univerziteti, korporacije, firme, neka udruženja, pa i neki klubovi, sve je to opet simbolika jednog, da kažem, jednog organizacionog dela kojim upravlja ova karta, baš kao što je i crkva ili jedna određena religiozna institucija, jedna forma preko koje se, da kažem, sprovodi određena ideologija. Vidjet ćemo često u ovim špilovima da su ključevi, da kažem, ukršteni i predstavljaju tu neku ravnotežu između svesnog i nesvesnog. I najčešće vidimo da na kartama neko kleči, često dva čoveka, kao da primaju neki blagoslov ili čekaju neku inicijaciju ili čekaju neko krštenje ili neku vrstu religiozne forme kako bi bili zapravo primljeni u tu neku vrstu institucije. To mogu da budu generalni različiti iskušenici, volonteri, oni koji jednostavno očekuju prijem u neku instituciju, državnu službu, bilo koje, da kažem, segmente koji su onako negde institucionalizovani i samim tim to mogu da budu i škole, i timovi, i klubovi, različite neke udruženja koje imaju neku svoju formu i koje imaju svoj neki, da kažem, aspekt ove cele simbolike.
Sam prostešnik je generalno negde konvencionalan, tako da ova karta obično ukazuje na neku vrstu postupanja sa već nekim ustaljenim ili već datim principima na koji način treba šta da se radi. Zapravo ova karta nema u sebi neke inovacije, nema neke lične kreativnosti, nema neke individualnosti, već zapravo predstavlja prilagođavanje već postojećim nekim vrednostima, formama, normama, nekoj ideologiji, nekim pravilima, nečemu što već znači negde postoji. Zato se uvek smatra da ova karta više govori šta se od nas očekuje, odnosno da se nameće nešto što se očekuje od nas, a ne da mi do te mere negde individualno razmišljamo, mislimo i pitamo, nego negde se više povinujemo zapravo već nečemu što samo po sebi je već dato kroz određenu simboliku neke institucije, ideologije, vere ili bilo čega. Tako da ona uvek govori o postupanju, da bi mi ne da trebali da postupamo zapravo prema određenim postojećim nekim društvenim formama, strukturama, tradiciji koja postoji, ova karta jako povezana sa tradicijom i u svakom slučaju govori o tom nekom nasleđu, nečeg što je već utabana staza, znači nije karta neke individualnosti i često sugeriše da je potrebno da obavimo neku ceremoniju, neki ritual ili neku vrstu nekog prijema da bi ušli u nešto što se ili očekuje ili nešto što želimo na neki način. Tako da u svakom slučaju ova karta može da ima veze i sa dogmama, ali vidjet ćemo tu neku njenu negativnu simboliku kad budemo i to malo pomenuli. Znači, u otvaranjima ova karta predstavlja recimo i banke, jer bik kao znak upravlja bankama, upravlja i novcem, upravlja svim finansijskim institucijama, tako da je ova karta povezana i sa tim nekim materijalnim segmentom i materijalnim nekim vrednostima. I uvek je potreba zapravo da se povinujemo nekim pravilima da bi nešto dobili ili da bi u nečemu uspeli. To ova karta negde sugeriše. Tako da nema za tu mesta za neku ličnu, kreativnu, individualnu prirodu, tako da koja osoba takva, kreativa i kreativna, individualna ili slobodna, od nekih dogmi, tradicije i tako dalje, onda ova karta osobi može da pravi problem što ne može sebe da ispolji u onoj meri, u nekim životnim okolnostima koje su, da kažem, nameštene, bilo da je u pitanju posao, religija, odnosi, brak, porodica, postoje neka sputavanja ili neki tabui ili postoji nešto što je sputava da se ona kreativno, duhovno, spiritualno ili individualno izrazi na bilo koji način i u tom nekom smislu kao da smo stavljani u neki program, u neku proceduru koju treba da sledimo, da kažem da bismo negde bili na nekom putu kako bi drugi trebali da nas vide koji su povezani sa celom tom simbolikom. Ovo može da pokaže potrebu, zavisnosti kako je pitanje, da se osoba priključi nekoj grupi, nekoj instituciji, nekom klubu, nekoj organizaciji i zapravo to može biti priključivanje crkvi, nekoj duhovnoj instituciji, nekoj sekti takođe, religioznoj grupi, ali bilo kakvim drugim udruženjima koje ne moraju da imaju čisto veze sa nekom religioznom grupacijom. Ova karta govori i o identifikaciji sa grupom, sa ljudima određenog, da kažem, stava, mišljenja koji imaju i trenutno može, odnosno može ponekad da bude i prepreka za neki dalji lični razvoj, napredak i učenje. Sve, kažem, zavisi od toga šta pitamo i šta ova karta hoće negde da nam preporuči. Naravno da ova karta predstavlja i obrazovanje, predstavlja
i učenje i predstavlja uspeh u nekim institucijama, u nekim korporacijama, u nekim zvaničnim, da kažem, formama nekih odnosa, ali samo ako sledimo određena pravila, principe koje možda nam se ni ne dopadaju, ali jednostavno nismo tu da ih preispitujemo i iz tog razloga kažem, oni koji su buntovničke prirode, njima ovako nešto neće baš tako lako da pada. Ova karta može da predstavi profesora, mentora, guroa, sveštenika, svi, pa čak i nekog direktora u nekoj našoj firmi, sve u zavisnosti šta postavljamo kao pitanje i na što će se ova karta odnositi kao odgovor. To može da bude i naš psihoterapeut, psiholog, nekad možda i astrolog, nekad možda neko ko nam daje savete, koji je mudar, koji je u tom smislu spreman da da neke savete, opet u skladu sa nekom tradicijom, verom, možda i dogmom, sve zavisi o čemu se zapravo radi. U svakom slučaju, ova karta opet je vezana i za neke drevne mudrosti, kažem za neka religiozna učenja, i nekad može, ako je karta dobro postavljena, da upravo taj duhovni utaban put za neke osobe može da bude snažan, važan i bitan i može da im promeni život ako treba da, ako su previše, kako da kažem, nedefinisani, pa treba da dobiju neku formu kojom će da idu neki put, neku stabilnost, neko učenje koje ima tradiciju, često takvim ljudima ova karta može da pomogne ili da im da savet, ili ako je to neka druga institucija koja zapravo ima neku sličnu simboliku. Tako da to u pozitivnom smislu, kažem, ona govori o institucijama, pa često predstavlja brak. Ova karta može da ukazuje na blagoslov venčanja. Može da govori o ugovorima koji se potpisuju, o nekoj poniznosti, o milosrđu, o dobroti, o nekoj religioznosti, kao i svesnosti o drugima. Tako i ova karta u svakom slučaju nosi tu jednu situaciju. U nekom obrnutom smislu ili kad ona nosi svoju drugi neki drugu arhetipsku sliku, može da govori da nas neka pravila, forme, principi, tradicija sputavaju i da smo zbog toga ili izgubili ili možemo da izgubimo jednostavno neku fleksibilnost i neku kontrolu u našem životu ukoliko se previše prepustimo da ovakve institucije, uverenje ili možda naša uverenja ili jednostavno uverenje onih koji nas vode pokušavaju na neki način da nametnu svojim autoritetom neki put koji osobi jako može da smeta i često se dešava da kad je takva situacija, osoba baš hoće da uradi nešto neobično, drugačije, suprotno već tom učenju, suprotno tradiciji, iz nekog buntovničkog stava, jer jednostavno možda su je te pravila, propisi, strukture, tradicije, dogme previše ukalupile i time negde zatvorile razvoj svesti, individualnosti koju bi osoba negde, da kažem, možda otvorila. I za takav koncept svesti, ako ova karta ima svoj negativni aspekt, ona će u njoj da probudi bunt, da se oslobodi upravo svih tih pravila, dogmi, formi, struktura, institucija, konvencija, nekih konkretnih, da kažem, nametnutih stvari, dogmi, i oslobođenje će, da kažem, doći kada ova karta spadne u obrnut položaj ili će vam dati savet da možda baš treba da srušimo sve te neke dogme, konvencije, tradicionalne neke arhetipove koje nas sputavaju da postanemo nešto drugo. To je taj negativni aspekt. Nekad ovo govori o konfliktu sa nekim formama, kao što su forme roditelji, roditeljski dom, nekim autoritetima i nekim zakonom koji takođe je predstavljen ovom kartom. Takođe, ova karta može da govori o pritisku neke grupe ili roditelja ili nekih okolnosti ili tamo gde radimo ili tamo gde odlazimo u neku vrstu religiozne neke institucije, danas na neki način primoravaju da se jednostavno prihvatimo vrednosti tog sistema ukoliko vide da nekako ne pripadamo previše tu.
Uvek je karta prvosveštenik ili papa ili hieromfant neko ko je na liderskoj poziciji, bez obzira da li je to neki religiozni vođa, neki direktor, profesor, mentor, otac, nekad i muž. Sve su to zapravo aspekti koji ukazuju na hierofanta ili prvosveštenika u tom simboličnom smislu, a u svakom smislu loša karta ili negativan aspekt ove karte je kad neko pokušava da vlada silom, što kaže onako jednom gvozdenom pesnicom, koja na neki način postaje strah i trepet za druge i nekad su osobe primorane da neke stvari trpe i slede neku formu samo iz straha koji zapravo treba da nestane i to nekad može da bude sama poruka ove karte. Tako da eto, jedna interesantna karta koja predstavlja koja predstavlja, da kažem, ovaj arhetip je nešto što otprilike vidimo da ima smisla sa celom ovom simbolikom. Iduća karta koju ćemo raditi, još jedna karta je vrlo zanimljiva, ona se zove Ljubavnici i predstavlja jedan interesantan arhetip, jednu arhetipsku sliku, koja zapravo ukazuje da sama duša ovde se suočava možda po prvi put ozbiljno da donese jednu odluku o nekoj vrsti izabiranja svog puta. Mi često kroz život biramo neke puteve između dva, između tri puta. Često ne možemo da se odlučimo možda šta ćemo da studiramo, koji ćemo posao da radimo, s kom osobom želimo da budemo, pa se pojavlju možda dve osobe, dva kandidata, dva posla ili nečega. I ova karta je ta vrsta suočavanja sa nečim što je nama s jedne strane poznato, ali nekako ne želimo da ostanemo u krugu svega toga, jer to je ono što je možda i udobno i dobro, ali je poznato. Više nam ne donosi neku vrstu inspiracije, entuzijazma, novine, već je neka ustaljena priča koja sama po sebi ima simboliku nekog ušuškavanja, ali jednostavno nema izazova. Ova druga ta solucija koja često je neka vrsta izazova, nema te sigurnosti, nema te stabilnosti, ne zna osoba možda ni u što se upušta, u što će se upustiti, ali je izazov i možda osjećaj da osoba time može da napravi nešto drugačije, nešku promenu, da krene nekim novim putem koji će možda biti bolji od ovog starog, ali osoba to negde ne zna u tom nekom pravom smislu reči i onda je to neka vrsta raskrsnice na kojoj se nalazimo. Svi smo mi imali, imaćemo, imamo u životu momente kada jednostavno nismo sigurni kojim putem da krenemo. Da li je jedan put, da li imamo dva ili tri puta ili više puteva, da li imamo više poslova od kojih treba da biramo, da li smo u vezi, pa možda i paralelnoj vezi, pa koga izabrati sada, da li ovo koje je već tu, s kojim već imamo neku sigurnost, stabilnost, ali nemamo više tu vrstu entuzijazma, euforije, inspiracije na takav način, ili da rizikujemo to sa nekim drugim, a možda jednostavno nikad nećemo dobiti sigurnost i stabilnost, a možda i hoćemo, možda bude i bolje. Znači, to je ta karta koja nosi jedno, da kažem, razmišljanje šta negde uraditi. Tako da ovo može uvek da ukaže na neku vrstu zatišja pred neku buru, pred neku promenu, pred neku odluku. Sama ova karta zapravo govori da osoba ulazi možda čak i u neki aspekt anksioznosti, nemira, u kom smeru da krene, da li da se oslobodi nekih starih uverenja, načina života, osoba, partnera, znanja, i krene u nešto potpuno novo ili da ostane tu negde gde zapravo jeste. Na karti obično vidimo tri osobe
kako su gde prikazane, na kojim kartama, ima različite neke simbolike, ali u tradicionalnim špilovima obično je to muškarac koji stoji između dve žene ili je sa dve žene. Jedna često predstavlja stariju ženu ili neku ženu koja je nekih srednjih godina i jednu često novu, mlađu, lepšu, inspirativniju. Ovo što je stara samo po sebi predstavlja i arhetip majke, ali i arhetip žene koju osoba dobro poznaje, koja nju na neki način voli, drži je u sebe, ali je ne pušta da se ona razvija na neki možda svoj način. Sam taj muškarac na toj često slici razmišlja se da li da ostane, da kažem, u toj jednoj ili vezi ili jednom odnosu ili uverenjima ili stavovima koji su stari, sigurni su, ušuškan je tu negde, nema tu sad previše euforije, ali makar nema ni neke opasnosti, ili poći sa ovom drugom ženom, mlađom, interesantnijom, drugačijom, ona je arhetip zapravo nečeg novog, neke inspiracije, neke euforije, neke strasti, ali sve neizvesno. Ne znamo jednostavno kako će se priča završiti. To je zapravo taj neki aspekt nekog razmišljanja i možda neke neodlučnosti, zato zbog te neodlučnosti ovom kartom i upravlja u blizanci kao zodijački znak. Iako se karta sama po sebi zove ljubavnici, negde je zovu i braća, u svakom slučaju ova karta nosi koncept dualnosti. Šta je dualnost u ovom svetu? Toplo, hladno, mrak, dan, toplo, rekao sam toplo onda, dan i noć, ljubav i mržnja, žensko i muško, crno i belo, dobro i loše, sve su to arhetipovi dualnosti u ovom svetu, dvojnosti koju ne možemo da izbegnemo, a sve ima svoju senku. Pa tako ovaj koncept dualnosti ovde muškog i ženskog principa i to je zapravo sukob nekog zajedništva i individualnosti, odnosno ličnosti. Tako da je ovo i cilj ove karte da se uspostavi neki balans zapravo između individualnosti i zajedništva, između zapravo svega onoga što bi ovi principi trebali negde da pomire u sebi. Koliko je ovde muški princip predstavlja ono što je spoljno, odnosno eksterno, toliko je ženski arhetip sve ono što je unutrašnje, znači unutrašnji svet, svet imaginacije, mašte, osjećanja, senzitivnosti i to je taj neka dualnost koja se kroz ovu kartu vidi. Sigurno je da ova karta ima i svoj neki negativni prizvuk, i onda samo po sebi, čim počne proces ovog razmišljanja, znači da je proces individualizacije negde započet. Znači da je osoba počela da razmišlja, shvata, vidi staro, vidi novo, vidi suprotnosti, gde će da krene, hoće ostati u starom, hoće krenuti ka nečem novom. Hoće ostati, to je često i pitanje, da li će osoba ostati, sa jednostavno u staroj vezi ili u braku, ili će otići sa nekom novom ženom ili ljubavnicom, tako da ovde arhetip ovog događaja možemo da vidimo kao muškarca koji ima tu svoju ženu s kojom je u braku i ljubavnicu jednostavno s kojom je drugačija neka vrsta odnosa, ali neizvesna i njome bi porušio neku stabilnost, čvrstinu i sigurnost koju ima, ali ne zna kako će sve da se završi i da li uopšte vredi ulaziti u tu celu priču i nastavljati ili se vratiti u staru, sigurno neku bazu koja nema zaista euforiju takve vrste, ali makar ima jednu sigurnost. I često se ova karta pojavljuje kada dođe osoba i pita prvo da li je njen partner ili partnerka imaju neku drugu osobu, i ako se pojavi ova karta ljubavnici, gotovo je uvek situacija da taj njihov partner ima jednu osobu i onda ona često i pita pa da li će ostati sa mnom ili sa njom i tu vidimo zapravo tu arhetipsku sliku jednog, da kažem, odnosa, razmišljanja njihovog partnera o tome šta treba da urade. Ovo možda se odnosi, kao što sam rekao, i na posao, i na putovanje, i na preseljenje,
i na upisivanje fakulteta, i na odnose sa prijateljima, sa porodicom. Uvek imamo tu simboliku gde, šta, kako, sa kim, rastrzanost, i to je to raskršće koja simbolizuje, da kažem, ova karta. Zato jeste jedan od ključnih i reći ove karte biti na raskršću nečega. Pa kad se ona pojavi otvarno, mi kažemo pa vi ste na raskrsnici, ne znate kuda da krenete, šta da izaberete, i onda opisujemo čitav ovaj arhetip, i osoba to ne da uvek potvrđuje da se zaista tu negde i nalazi. I ova karta može da govori o potrebi da se jednostavno napravi neki novi, neki važan izbor, neka odluka. Često govori više o novoj vezi i o odlasku sa tom nekom novom osobom nego što je ostajanje sa starom. Karta nosi i simboliku posvećenosti, ali i potrebu da za nekim isceljenjem svoje duše zbog te rastrzanosti i raskršća na kojem se nalazi. Kažem, osim te neke odluke, kada se ova ka koja je potrebna da se napravi, ova karta često govori i da osoba razmišlja o posljedicama svog izbora. Takođe, jednostavno mogu osobe doživiti neku vrstu konekcije sa univerzumom, što se kaže, da tu dobiju neku informaciju kakvu promenu treba da naprave i da krenu možda u neku fazu. U ljubavnim pitanjima ova karta obično ukazuje da je ljubav primarna preokupacija. Ako je dobro postavljena karta, ovo ukazuje na neku novu vezu koja će se pojaviti. Bez obzira da li ste u nekoj vezi ili ste sami, kad je karta ljubavnice u pitanju, znamo da se pojavljuje vrlo brzo u vaš život neka nova osoba. Bez obzira da li ste muško ili žensko, simbolika je ista. Tako da uvek je osoba ipak spremna za nešto novo, za neku promenu, i o tome razmišlja, a najčešće je to dato kroz simboliku i arhetipova ljubavnika, i zato se ova karta negde i zove ljubavnici, i o toj vrsti rastrzanosti, gde, kako, kuda i šta uraditi, gde krenuti, za šta se odlučiti. Kada je ova karta u obrnutoj poziciji ili se na neki način nalazi okružena lošim kartama, gotovo uvek vidimo probleme u ljubavnoj vezi, i često tu vidimo sukobe, povređenost, sujetu, sumnje, neverstva, i puno nekih stvari koje jednostavno vrlo lako mogu da isplivaju na površinu. Ovo su često osobe koje padaju na neka iskušenja. I karta koja najčešće govori o jednoj vrsti povređivanja i često prekida veze, prekida odnosa, raskida braka, ugovora, dogovora, nekih započetih stvari. I obično jednostavno ovo ukazuje na tu neku vrstu promene koja u tom momentu možda deluje loše, ali moguće da ishod svega toga nije loš. Nekad ova karta govori da se osoba nalazi u nekoj vezi u kojoj nije zadovoljna, ili u lošem braku, ili u nečemu što ne funkcioniše dobro, ne osjeća se tu lepo, ali zbog neke sigurnosti, navike ili straha od nečeg nepoznatog, osoba ostaje u tom braku i trpi dalje one stvari koje na neki način možda ne bi morala, ali nema dovoljno hrabrosti, ili nema dovoljno entuzijazma ili snažne odluke da takvu stvar promeni. I to da kažem, kada je karta obrnuta, može da govori da pravite lošu odluku, da postoji neki strah od vezivanja. Karta sama u obrnutom položaju govori o neverstvu, o konfliktima u vezi, sukobima, svađama, razmišljanja o promeni, o prekidu, raskidu i često kad je brak u pitanju, razvodu. Znači, imamo snažne arhetipove u ovoj karti. Nadam se da ste uživali dok ste slušali ove informacije. Mislim da bi vam sve ovo moglo biti od velike koristi ukoliko krenete malo da se bavite sa tarotom, arhetipovima. Ja ovako prilično ukratko govorim o svakoj karti. Inače, kad sam držao školu tarota,
Pričali smo mnogo dublje, mnogo ozbiljnije, radili smo razne vežbe sa kartama, ali to je sad već neka druga tema. U svakom slučaju, drago mi je da ste ovaj video odslušali do kraja i da je on u vama probudio možda neku znatiželju za ovu temu. A mi se vidimo uskoro i razgovaramo o dve nove karte, pa dotle razmislite o svemu što smo govorili danas. Hvala vam puno i vidimo se uskoro.